Ajde, ajde. Kako ubrzavaju. Gledaj sad. 4x4. Vidi ga kakav je ovaj 4x4. Nema šta je ta. On je glavni. Čuti, nemoj da mi šištiš kad te uvatim za to. Gde ste pičkava, mate? Gde ste vi, goveda, goveda? Daj mi da malo samo da jednom. Ne, ne, samo da jednom dam neku. Doći, ajde. Koći, ajde. Skočiš, isprskaš se, teri kupiče. Jel ta, a? Što si mi uvalio sad od u sranje? Brate, oni šište i kao svinje grokću. Dobre. Pa vi ste bre prasići jedni mali, mamicu vam. Ja svi. Ha? Ja ga bilim konjice. Ja ću ispred da budem, ja nema šanse da budem. Ono DJ-a neće levi, jeste. Koji? Neki cijelevi DJ. Odeću unutra.